Zdrav dragi moji, pozdrav i dobrodošli kod mene na moj kanal. Ja sam Mirjana, za one koji ne znaju, i živim u Nemačku. Eto. Prošli put ste vidjeli da sam pravila marmeladu od jagoda i super je ispala, mogu da kažem. I malo sam se ovih dana odmorila. Odmorila od posla. Evo, kao što vidite u pozadini, nemam zavese, treba da operem prozore, treba da stavim zavese, treba da očistim sve ovo. A mnogo je toplo bilo, tako da nemam ni snage više, malo sam htjela ono da napravim pauzu. A u subotu sam bila na bazaru ovdje kod nas u mjesto i otišla sam ujutro rano, nije bilo gužve, nije ni bilo nešto puno, zato što je bila subota, pa ljudi idu u kupovinu, idu na bazen, tako da nije bilo ni prodavaca dosta, zato što su mislili bit će prevruće. Međutim, taj dan je baš bio onako super za neki shopping ili za tako nešto. Nije sijalo sunce, bilo je onako oblačno, ali toplo. I ja sam prošvrljala kroz taj bazar jedno sat i po vremena i kupila sam opet super stvarčice i to ću vam pokazati. Baš sam oduševljena jer sam pronašla kod tako nekih prodavaca neke stvari koje su bile skoro nove, tako da stvarno sam prošla i jeftino. Oni su davali bilo ono baš jeftino zato što nije bilo puno naroda, a došli su ceo dan tu da prodaju i onda su davali cene neke smešne i ja sam svašta nešto pronašla i pokazat ću vam sad. Ako budem uspjela, ja ću da obučem. A danas je, verujte mi, već 38 stepeni kod mene na balkon, znači ne može da se izađe. Naša terasa polako se privodi kraju, ali još to ništa nije. Ono, ima jako puno posla, pa nadam se da će krajem juna biti onako makar jedan deo gotov. A pokazat ću vam to sigurno. Ali ovaj put sad da vam pokažem šta sam uzela. Ja sam samo obukla ovu majicu jer mi je toliko vruće i ne znam da li ću moći da se preslačim jer sam sva preznojena, a stvari želim i da operem prvo pre nego što uopšte obučem, pa vidjet ću. Možda ću poslije toga ići da se odmah istuširam. Pronašla sam, ja obično kad idem tražim, eto tako, odevne predmete, možda nađem neke lepe cipele. Bile su dosta lepih i patika i cipela i balerine i svašta je bilo. Međutim, iskreno da vam kažem, i ja imam dosta, tako da nisam nešto baš sve sad pokupovala. Jer ja sam i dobar kupac i znam, imam ta neki stil i kad nešto vidim, stvarno onda znam kako mi stoji i da li ću ga nositi uopšte, i tako sam isto ovaj put pronašla i pokazat ću vam sad neke stvari. Evo recimo ova tunika ili bluza, ne znam kako da je nazovem, ona je koštala samo 2 euro i meni je fantastična, lepa je, ima ovdje sa strane šliceve, ima sa belim pantalonama, izgleda ovo super. Ja sam oduševljena. Ovo je neka marka, ne znam, piše ovdje nešto nepoznato, veličina je M. I stvarno je simpatična, ide onako do pozadi, pokrije zadnji deo i kažem, koštala je 2 euro. Ako te gospođe sam pronašla i još stvari puno, tako da nisam puno nešto ni kod drugih gledala. Ovo su neke bermude, samo da i nađem, evo nove su,
Ovo je naručeno iz kataloga, vidim da je neka cena. Ovo su neke bermude letnje i vidite da idu do, meni idu onako ispod kolena i imaju gumicu, što je isto praktično, a ovo se sad nosi, znači ovo sad sa nekim sandalama perfektno izgleda i oduševljena sam. Koštalo je 2 euro. Šta sam još uzela, samo da pronađem. Da, ovaj pulover sam uzela isto za 2 euro, on je štrikani i on iz CA. Veličina je L, ali što je interesantno, ovo je jako lep materijal, kašmir. A vi znate kako kašmir ovaj je mekan, lep i kvalitetan, iz CA. I ovdje ima perle. Pošto kašmir neću prati u mašinu, ovo mora da se pere na ruke, jer zna da se skupi, a u mašini za sušenje ne dolazi u obzir, jer onda skroz se smanji. U stvari nije skroz, kašmir ima mešavina neka, mislim 30% i 80% kašmir. A kašmir, kažem, jako je skup i ovdje bar je skup i super lepa boja. Eto, uzela sam da imam za zimu i volim ovako obične pulovere da nosim. Zatim sam uzela ovu tuniku, isto je koštala samo 2 euro, samo da je okrenem. Zelena boja, lepa boja, izgleda super, meni lepo stoji, evo ja sam se sad našminkala u zeleno, imam i nokte u zelenoj otrovnoj boji. I ovaj, ide onako, pokrije zadnji deo, ovo pada ovako lepo. 2 euro, eto, to sam baš uzela, trebala bi da isprobam sve i da vam možda pokažem kako to lepo izgleda. Ovu tuniku, evo i nju da okrenem, pošto sam ovo pronašla kod jedne druge gospođe, tunika je preslatka, šarena jeste, ima isto neke zelene detalje, napred ima ovako ovaj paletice, rukavi su isto lepi, ima dugme ovdje i jako je lepa, providna i meni skroz pokrije zadnji deo, izgleda kao onako kratka haljinica, idealno za ovo vrijeme, prozirna, lagana i mislim ovako nešto možda se nosi i na more ili na plažu. Pozadi nema ništa, znači sasvim je normalna. I ovakve tunike su dosta tražene ovdje, a ja sam nekad imala nešto slično ovako, imam još neke dve, mislim, nešto slično i stvarno slatko ih nosim, ali uvijek zaboravim pošto imam puno i evo. Tunika je fantastična, koštala je samo 3 euro, to mi je neka gospođa prodala, neka iz Rusije ili Poljske, nemam pojma. Uglavnom, 3 euro nije bilo skupo i meni se svidjela jer ja tako nešto obožam. E sad, imam jednu lepu haljinu koju nisam još isprobala jer mi, evo pogledajte, ona je sva od čipke. I jeste dugačka, onako do listova i ne mogu da je dignem koliko je. Evo, ustaću. Znači, stvarno i lepa boja i dosta je ona onako i teška kad se obuče. Kažem, nisam je probala zato što je jako toplo, ne vjerujem da ću ja sad ovo moći na mokro telo da obučem, lepit će mi se sva. A evo vidite, ovaj deo ovdje, znači može da se obuče i ramena su onako golišava, ali je stvarno lepa, svečana. I jako lepo pada, tu je negdje sečena, da kažem, ovdje, to je ispod grudi i ovdje s ove strane ima Reifeschluss, znači može da se i zatvori i ima i postavu
haljina je koštala 10 euro i meni se ovako nešto sviđalo za neku svečanost, za neku svadbu, za neki rođendan i tako nešto. Nova je bila skroz. Imam tu negde etikete, samo ne znam gde sam stavila. Uglavnom, haljina predivna, ja sam oduševljena. Sada vidim šta imam još. Sam ja tu neke stvari i iz CA koje sam kupovala ovih prošle nedelje. E da, ove pantalone sam platila, evo tri, ova cena ovde i etiketa. Ovo je nešto, neka Magna Fashion. Koštale su samo 3 euro. I ja sam kupila dva dela, tako da sam sklopila ove pantalone na gumu. Jako lepo stoje, crvena boja. I ovde dole imaju ovako dugme. Ove su fantastične, stvarno su predivne. Lepo mi stoje, znači stvarno oduševljena sam, 3 euro nova roba i eto, to ću možda da obučem pa ćete vidjeti kako izgleda, na visoke štikle izgleda perfektno. Šta još imam? Da, isto, pošto je ove pantalone sam onako uzela crvene, a ovaj pulover nije bio uz to, pošto ovo iz H&M, ali izgleda onako lepa bluzica štrikana, kratka je i ima ove rukave kratke, znači za 2 euro sam kupila i ovo je jako lepo u kompletu, kad se obuče predivno stoji i stvarno sam oduševljena za 2 euro iz H&M i kažem, eto, to ću isprobati pa vidjet ću kako to izgleda u kombinaciji. Imam jedan, samo da nađem. Kupila sam dva prstena isto kod jedne gospođe i mogu reći, ovaj je neki kao srebrni, a ovaj je kao zlatan. I ja sam ovaj već sam stavila na ruku. I mogu vam reći da su stvarno nisu obični, znači nije običan kvalitet. Baš je onako kao da je neka pozlata i svaki sam dala po 1 euro. Znači stvarno ovo je bilo jeftino, a znam, ja se razumem dosta u bižuteriju i u nakit. Ovo je nešto kao pozlata. I evo pogledajte još jednom, prstenčići su super. I dobro su rađeni, znači imaju ove cirkone ovdje. Stvarno super izgleda. I kažem, 1 euro, a ja nosim ovako inače zlatan prsten. Evo recimo, ovaj moj zlatan prsten sam kupila u Srbiji još odavno, ovo je bižuterija. I mogu vam reći, evo sad pogledajte, znači ovaj moj je zlatan, ovaj je kao pozlata, ima neki pečat, ja ne znam zašto je ova gospođa to prodavala, uglavnom imala je ovako ova dva prstena i kod nje sam kupila još ove minđuše, a minđuše su stvarno, imaju isto pečat, a koštale su samo 1 euro, sad ću iskinuti, vidjet ćete. I pogledajte ovu formu. Znači, minđuše su isto neka pozlata, imaju pečat s ove strane. I ja sam pogledala, piše Poljska. E sad, neki broj piše, a ja ne mogu da vidim. I super je ovaj sistem zatvaranja, znači jako, jako lep ovaj patent, što baš lepo drži minđušu i neobična forma, znači stvarno su lepe i nisam dala 2 euro
E sad, neke žene ne znaju ni šta prodaju, verujte mi, da sam ja toliko nakita, a jednom ću vam pokazati šta sam sve uzela od nakita, ovako, tako pozlatu ili čak i zlatne lančiće sam uzimala za 2 euro. I uvek oni kao i da ne znaju šta prodaju, pa budi zašto, onda prodaju. I evo, ja ovaj prsten ću nositi sada da vidim da li će da pocrni, jer obično bižuterija, evo pogledajte bižuterija, sad ću vam pokazati kako ona zna da pocrni. Evo, ja nosim tako 10 dana i bacim, jer nema svrhe da ga nosim, već je sav ovdje verovatno neki bakar ili nešto. I dobro, stavit ću ga sad opet nazad. Ali ovaj prsten ne verujem da je bižuterija, zato što je stvarno rađen predivno, ima pečat i eto, za 1 euro sam uzela i ovaj srebrni. E sad da vidim šta imam još. U CA sam bila prošle nedelje, a vi znate da sam pokazivala sam vam možda na Instagramu, slikala sam se u nekim haljinama. Predivne stvari sam uzela, ova haljinica je bila dečiji broj 170 i izgleda onako sportska. I evo vidite, dosta je zatvorena, ali meni je ovo sad pretoplo, baš na ovo sunce, nekako znojim se. I ovo je dečiji broj, ali tako je lepa, tako je sportska, sa nekim sportskim patikicama. Fantastično izgleda, da li bela, da bele patike ili crne ili crvene čak, ali lepe su bele. Ja sam probala i na bele i na ove baletanke, jako lepo izgleda. Haljinica je koštala 7 euro u CA. Tako ako ima kod vas CA, pogledajte, još je možda aktuelno. Možda je malo skuplja kod vas, ali kažem aktuelni koje se sad nosi. Ja sam iznala ovdje neke stvarčice koje sam prošli put uzimala. Ne znam ni gdje sam uzela, mislim da sam uzela u Reno. Da, ove su bile, to sam već pokazivala, 10 euro, bile su 12, ja sam ju uzela papučice. Znači, stvarno ove papučice volim ovako da nosim leti. Iznala sam ih sad da ih stavim dole, tako da ih ne zaboravim, jer su stvarno lepo izgledaju ovako na nogu. Ovo nešto bi se mojoj mami svidjelo sigurno i nije bio veći broj, a eto, da je bio veći ja bi uzela i za moju mamu. Ali ona nosi isti broj pa možemo da menjamo. Ovo sam vam već pokazivala isto, ove baletanke, u stvari ovo su espadrile. U Aldi sam kupila za ovaj broj 37, pošto ja nosim 38, ali meni 37 baš idealno stoji. I bile su, kažem, samo ovako ove šarene i zlatne, ali ja sam se odlučila ovaj put za ovako šarene. Možda ću obući pa ćete vidjeti kako izgledaju. I ove sam kupila u Reno prošle ili preprošle nedelje, ne znam nija, evo vidite cenu, bile su 5,95 €. Ja sam ih isto sad iznala da bi stavila dole, da bi mogla da ih nosim. Ovo su dečije, verujte mi da su dečije, ali je broj 38. Ali su toliko slatke, baš onako kao princeza, ovo, ne znam, ovo meni tako slatko, a bile su 20 euro. I one predivno izgledaju ovako na helanke i na neke farmerke i na, ne znam, nekako lepo izgledaju. Ja doduše volim ovako kad idem u grad da nosim tako niske, inače volim da nosim i štikle, naravno. I evo, ove sam uzela prošle zimus u Lidl. Bile su samo 3 euro, ove jedne jedine. Ovo je broj 38, evo nisam ih nosila i nisam iznala da vidite i da ih stavim dole, da ih mogu nositi, jer neke stvari sam ostavila gore i onda se i ne setim. Imam još stvari iz CA.
šta je ovo? A da, ovo je neka kesa, naručili smo sladoled. I simpatična kesica, mi naručimo sladoled ovdje kod nas i oni donesu. I neki put uveče volimo da se zasladimo. I oni donesu ovako u kesicu, super, a baš mi je slatka ova kesa. Ali sam uzela ovu majicu i ona je bila samo 3 euro. Ovo je isto dečiji broj. Preslatka je, ima neka slova, piše klub, girl klub. I ima tako neke šljokice, ali šljokice ne ostavlja trag. Tako da to su isto, meni super izgleda. A meni čerka poslije sad treba da stigne, jer sad je 11:30, ona za 2 sata treba da dođe kod mene. Pa ručat ćemo zajedno ovdje nešto i onda ćemo otići u CA i vidjet ću, možda ću opet nešto pronaći. E sad, ovu haljinu sam kupila u CA i možda ste na Instagramu vidjeli, haljinica je preslatka, koštala je 12 euro i ovako u žutoj boji. Dugmedi se ne otvaraju, to samo onako izgleda kao da može da se otvore, ali ne. Pozadi je isto jako lepa, znači ima ovako ove prekrštene tregere i mogu vam reći da je jako udobna, lepo pada, lepa boja i ovo će super sad izgleda sad za ovo vrijeme i sa nekim sandalicama. Lepo izgleda, a lepo izgleda i na zlatnoj, sa zlatnim minđušama, nakit, lančić i bilo šta. Znači, haljinica je slatka i to ću možda da snimam da vidite kako mi na meni stoji. U CA stvarno ima popust. Ova haljina je, evo, ovo se nosi lepo. Isto lagana, tanka, bila je 9 euro. Nisam razmišljala, pošto volim ovakve haljine koje ono padaju, nema nikakav struk, jednostavno ima ovaj karner i rukav i lepo se navuče i za ovo letnje vrijeme super, kažem, koštala je 9 euro i uvijek imaju neki super deal, tako da, eto. BH sam kupila, BH. Jedan je koštao 3 euro i ovo je best deal, tako piše. Ako uzmete 2, košta 6, ako uzmete 3, košta 9. I moja veličina, ja nisam našla više, samo taj jedan. Bile su u svim bojama i lep je, lagan, tako da stvarno za 3 euro perfektno. Vidim šta imamo još. Pošto ja, evo, ovo je iz CA, torba, imam malo nešto šminke, a uzela sam u Teddy, juče sam bila u Teddy, išla sam kupim saksije ponovo za cveće, a ovo sam pronašla za 2 euro. Ovo je štof koji ima ovako palete i ovaj štof se može isto s ove strane ovako se okrene. Ja sam htjela nešto da sašijem od ovoga, e sad šta ću sašiti vidjet ću, pošto je možda ovo nekih pola metra sa 30-40 cm i uzela sam, koštalo je samo 2 euro i slično je, evo vidite, slično je sa ovim mojim espedrilama. Ali od ovog ću nešto stvarno sašiti i uzela sam 2 komada, bilo je samo 2 euro ovo parče. Evo još jedno spakovano, cena piše 2 euro. I evo ovako je bilo spakovano na sniženju. Da, uzela sam od Essence ovu paletu, sad ih imam sve komplet, 4, ja mislim ima 4 od ovih, ovo je Hello New York. Paletica je lepa, izgleda lepo i ovako izgleda unutra. Nijanse su dosta onako meni hladne, nisu neki moj,
Nisu neke moje boje, jedino ova plava i ova ovde. Ne znam, to je nešto onako sivo, brown, ne znam. Uglavnom, eto, imam celu seriju, imam ih sad sve četiri. I to je to. U CA sam pronašla gumice za kosu. Ovako ove za kosu. Ja sad momentalno sam digla kosu. Koštalo je 3 euro. Dosta je i skupo. Za 3 euro kod nas u Tedi za 1 euro ima. Ali eto, uzela sam zbog ovog što nisu jake, a nisu ni pre slabe. A meni je kosa dosta, dosta onako ima je volumen. Pa rekao, kad uveče spavam da mogu da vežem i uopšte gumice mi sad baš trebaju. Zatim sam uzela, šta je ovo, sad baš gledam, ja ne znam šta je ovo. A, ovo je za naočare, znači kad hoću da očistim naočare, ovo se ovde valjda otvori. Ima sunđer s ove strane, samo da vidim. I ovako se natapa, aha, pritisne se, ima neki patent, izađe produkt i može naočare da se očiste uz put. E sad ja nemam ovde maramicu i treba da se obriše. I ovo je baš za naočare. Ovo sam kupila kod optičara, boga mi sam dala 8 euro za ovo. Ali mi je idealno za tašnu i uz put. I eto, to sam uzela jer su, ja sam otišla da moje naočare malo zategnem, pa sam videla na kasi da imaju i uzela sam. U Tedi sam pronašla ove lepe minđuše. 1,5 euro. I to će ići u moju kolekciju. U CA sam pronašla ove neke minđuše i doduše bio je još jedan par ovde. Ja sam ih izvadila, nosila sam ih. A evo ima, znači, 4 para. Ovo je koštalo 10 euro. Kvalitet mi je lep, zato sam ovaj kupila. Volim ove alke. I znam da je kvalitet malo bolji nego u Tedi i zbog toga sam dala 10 euro. Da vidimo šta imamo još. Imamo jedan lep lak za nokte. Ovo je Super Fruit RL De Young. Boja je onako nešto narandžasta i eto, nisam ga isprobala. Košto je, ja mislim, oko 1,5 euro. Još sam uzela neke stvari, to ću sad sve ću sad izvaditi da ne bi vadila. I da vidite šta sam uzela od šminke. Evo, to je to. Uzela sam od Essence Super Stay Fixing Powder. Ovako izgleda. You Better Walk, nisam ga još isprobala i on je beo, ima sunđer, nema ogledalce i jako je fina struktura, jako gladak. E sad, nisam isprobala ovo, ali uzela sam, mislim da je koštao 3,95 ili tako nešto. Šta sam još uzela? Da, karmini su bili po 95 centa, evo cena, u Rossmanu. I ove karmine sad oni, ne znam zašto su ih izbacili. Prošli put sam uzela svih 7 i sada sam uzela 2 još. I ako bude bilo još, ja ću uzeti. Boje su, evo kao što vidite, onako dosta tamna, ali ona lepo izgleda kada se stavi na, pigmentovane su. Vidite da nije ona uopšte ovako na prvi pogled izgleda kao brown, ali nije. Znači, ta nijansa je 14, a ovaj je isto 14. Ovaj neću otvarati.
Ovo će biti za možda giveaway. Ovaj je bio, od ovih imam već dosta, Color Up Shine 13, broj 13. Isto je Sense. Nijansa je, ne znam da li je ovo nešto ljubičasto, evo probat ću. Ali on ima neki odsjaj, mora malo više da se stavi, znači više je onako proziran. A lepo miriši. Ali dobro, nije neki moja nijansa, tako da ovo je bilo, ne znam zašto sam ga kupila, pojma nemam. I lakovi za nokte su bili po 95 centa od Essence i uzela sam samo ovaj jedan. Trebala bi da odem u Rossmannu, nisam bila 5 dana i uzet ću ako bude bilo još, jer stvarno su jeftini. I uzela sam novu maskaru od Essence. Ovo je maskarica, sigurno znate. Šta piše ovdje, ne znam. Uglavnom, maskara nije loša. Imala sam je već, ima ovako četkicu i lepo ona se nanosi na trepavice, a imam ih svi boja. Mislim da imam i zelenu, i mint, i plavu. Ima četiri ovako ove nijanse, sve do jedna je super. Da, ovo sam uzela isto na popust, 95 centa, Essence, Hello, šta piše ovdje? Kao holografski, znači ovo su holografske nijanse za, ja mislim da je ovo lip, ne, ovo je za kapke, znači kao senka. Ne, piše lipstick, lipstick, evo uzela sam dva, evo ovaj jedan ću probati. Pogledajte, lepa plava nijansa. Preliva se onako jako, jako lep. 95 centa, nije ovo bilo skupo, znači ovo je za usta. Ja se neću se usuditi sada da stavim na, ali treba probati kad nemam karmin. Uzela sam još jednu olovku Essence, to je ova olovka. Highlight Eye Chrome. Izgleda ovako bela, ja mislim da može da se stavi u vodenu liniju, a može i ovako ispod obrva. I jako je ona dobra. Evo, izgleda onako bela. I ovaj deo može da se onako malo posvetli. Mislim da je i ona koštala 95 centa. U Teddy sam pronašla ove za lančić, znači ove zatvrače. Ima negdje 16 komada u zlatnoj boji. Ja kad pravim nakit, volim da kupim ovo i bilo je 1 euro. Stvarno su dobri i super mi je. I isto tako u Teddy sam našla ova dva priveska, to ću nešto praviti i onako za neki lančić. Ovo je bilo 10 centa, znači stvarno jeftino. Nije bilo više, da je bilo više ja bi uzela, ali može dobar privezak da se napravi neki lančić. I nešto piše ovdje, love, happy birthday i love. Eto, to je to. Ja ću sad probati da obučem ove neke haljine i da vidite kako izgleda. I možda vam se dopadne. Pa ako budete imali vremena, odite u CA i pogledajte, možda nađete nešto od ovoga. I to je to. Znači, kažem, čekam da mi dođe čerka, pa možda odemo u CA, vidjet ćemo posle ručka. Imamo vremena, dan je pretopao, ali nema veze, u shopping centru je klima i lepše nam je tamo nego ovdje kod mene. I eto.
bi bilo to sad za ovaj video. Ja ću sad da probam neke ove odeće, ovu odeću i da vidim kako mi stoji. I eto, neku modnu reviju. Da, šta bi još rekla? Pa da, prijavite se na mom kanalu, lajkujte ovaj video, komentarišite. Ja znam da vi puno komentarišete i to mi baš raduje i volim ja s vama da komuniciram. I tako da se družimo. Vidjet ću možda ovih dana neki lep ručak da napravim, onako malo da časkamo. Ja to volim i eto, to ćemo da uradimo još ove nedelje. A htjela sam i da vam pokažem još moje ovako ove obuću koju treba da sortiram, da nešto bacim, da nešto negde stavim u kontejner da bacim i nešto što neću više da nosim. Pa možda ću i to snimati. Eto. Znači, vidimo se uskoro u sljedeći video. Sada ću krenuti kameru i da vidite kako izgleda ovo na meni. I kao što vidite, evo tunika izgleda ovako, jako je lepa. Prozirna je, lagana je i ja sam obukla ove crne helanke. Međutim, mogu i bele ili neke farmerice bele. Lepo stoji. Materijal je baš onako lep, tanak. Kao što vidite ovdje. Malo je u sobi vruće pa se zalepila za mene. Ovdje ima da se veže sa strane. Ja sam onako samo vezala. Možda može i ovako pozadi da se veže, ne znam. Uglavnom, lepo stoji. Evo, ova haljina lepo stoji. Mislim da sam baš potrefila i veličinu i dužina. Ovako izgleda pozadi. I izgleda dosta i elegantno, možda se nosi i kao sportska. Evo. Znači, tako nešto. Ja sam obukla štikle zato što stvarno mi lepše stoji. Nekako izgleda mi veća i nekako elegantnija. Eto. To je to. Ovdje se okrenuo treger. Ova haljinica izgleda lepo. Isto samo na ove štikle obuklo. Lepo pada. I mislim da je ova boja baš onako super. Izgleda elegantno. Može da se nosi svakodnevno. Naočare. Mislim da izgleda stvarno lepo sa nekom crnom torbom. Dugmići su, mogu da se otvaraju, ali odavde. I mislim da može i dole da se otvori. Tako da može da se napravi onako malo kao neki otvor. To je to. E, ovo mi se najviše sviđa, ovaj komplet, jer lepo stoji. Pantalone nisu onako, evo vidite, ima mjesta još su one onako dosta lagane. Čemperić je isto predivan
ili bluzo. Znači, ima taj neki dekolte, otvara se dugme, može da se otvori. I super ovako do struka. Rukavi su, evo vidite. Ja sam ovo sad sklopila, nije uopšte bilo u kompletu, ja sam to nekako iskombinovala i videla sam da mi stvarno lepo stoji i boja i model, tako da nisam se dvoumila. I sad neka dobra tašna. I to je to. I dužina je super. Eto, ljudi moji, ovako ja kupim super lepe stvari. Dobro, moja tašna sad ne odgovara uz ovo, ali može da se nosi. Ovo mi se još najviše sviđa zato što je baš super na ove bele farmerice. Tu je šlic. I lepo pada, lepo stoji. Evo ovako iz daljine. Ova tunika je isto lepa, super izgleda, znači kao haljinica i ja sam ostavila ove bele pantalone da može da se ovako nosi. Mislim da zelena boja baš ide lepo na ovo belo i ova kragna lepo pada. Eto, za taj novac, stvarno je slatka i mogu nositi sad na leto. Ja nosim obično ove farmerke koje su onako do koščice, znači skroz kratke. I na štiklama, mislim da super izgleda. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too serious. I eto, dragi moji, nadam se da sam uspjela da vam dočaram kako to izgleda na meni. Nisam sve isprobala, mnogo mi je vruće i sve se lepi. Ja sam već stvari stavila u veš mašinu da se pere i neću opraću na neki 40 minuta samo da ga ispere. I to je to za ovaj video, nadam se da vam se dopalo, stvarno, pišite mi šta vam se najviše sviđa. Meni se sviđa onaj crveni kompletić, pantalone i ona štrikana bluzica, znači fantastično stoji, lepo. I eto, tako možete i vi nešto da kombinujete. Ja uvek lepo sklopim boje i uvek znam šta mi lepo stoji. I ovo je sad nešto možda za uveče, više onako za kad je hladnije, malo onako svežije. Meni sad ovo po ovom vremenu samo treba majica i ništa više, ja sam sva mokra.
Znači, samo za neki ovako i večerni izlazak kad nije prevruće. Evo, i digla sam kosu, znači nema šanse da je pustim, sva sam se izlepila. I eto, dragi moji, lajkujte ovaj video i obavezno se prijavite na mom kanalu. Mislim da bi mogla imati više abonenata, znači stvarno, a znam da me prate dosta vas, ali eto, prijavite se i besplatno je. I lajkujte ovaj video, komentarišite i do sljedećeg videa. Eto, pozdrav, ljubim vas i želim vam lep dan i budite mi dobri. Ćao!